Ćao, čao. Ej, super sam, super sam. Kad sija ovo sunce, ja sam fantastično. Da li si čest gost Ade Ciganlije? Da, znaš da u posljednje vreme jesam. Mislim, ovo, posljednje vreme, ću kažem, posljednje dve godine. Jesam. Zato što mi je to ono instant odmor, znaš, kad mi je ono radna nedelja, imam recimo samo jedan dan i ne mogu nigde da putujem, onda se prebacim ovdje. Stvarno mi prija, baš mi prija. Ovo je jedan od savršenih vikenda, kad je ovako lepo vreme, divna muzika, ovde smo zajedno eto, sa porodicom, izašli smo onako i sa dečicom malo u šetnju i moram da priznam da je to jedan od savršenih vikenda. Pa ja sad kao bliznakinja mogu samo kažem, ja se slažem. Ali može to da se kaže, kad je lepo vreme i kada su pozitivni ljudi, kad je lepa atmosfera i kad smo okruženi ljudima koje volimo i normalno da je to savršen vikend. Jedan od savršenih vikenda je u svakom slučaju one kad mogu da dođem na Adu, s tim što ja Adu volim ujutru, upravo ovaj deo, Makiška strana, i volim predveče. I sad moja ćerka već ima 14 godina, pa ona ima sve manje vremena, a ja sve više, valjda to tako ide u životu. Ali kad je bila baš mala, 3, 4, 5, 6 do 10. godine, ovde smo često dolazi ujutru i predveče, što ona da vozi rolere, što bicikl, i privučemo ligištule dole jezeru i onda je naručio neku čašu vina, ona naručio ceđenu pomorandžu, ona je čitala, i to su mi najdivnija sećanja, časopis Barbie ili časopis Princeza, ja Story, i tako gledamo kako sunce zalazi. Onda sećam se jednog leta je bilo i svetsko prvenstvo u waterpolu, pa su ovde gledali ovde na velikom ekranu, navijali. To jeste savršen vikend, jer u svakom slučaju onaj kada ne moram da radim ni subotu ni nedelju, kada mogu da budem sa svojom ćerkom, sa drugaricama, da se vidimo oko 1-2 u nekom kafiću. Još ako mogu da iskombinujem petkom uveče da izađem u neki klub ili restoran i ispričam se i ispevam, to je divota. Ovo je jedan vid savršenog vikenda kako ga ja zamišljam, doživljavam i sprovodim u delo. I vikendi su naši, zato što sam u toku radne nedelje uglavnom na poslu. Vikende provodim sa porodicom, obično negde prošetamo. Mi živimo blizu Savskog keja, pa smo obično, kad je ovako lepo vreme, na Savskom keju ili otputujemo na jednu lepu vinariju kod naših prijatelja. Uglavnom smo u prirodi, a evo, ovo je divno mesto.